Miloš, evo ja sam dok se dolazio snimio i fudbalere podmatka. Malo je klubova u Srbiji koji imaju priliku da ovog vikenda slave to što ćemo mi slaviti. Ali ajmo korak po korak. Dakle, stvorili ste sve uslove da se u subotu radujemo. Sad je neophodan taj poslednji udarac, ta poslednja igra. Jeste, dolazi nam ekipa Car Konstantina, svi znamo, ekipa Car Konstantina je uvek željna nadigravanja, pogotovo će doći ovde motivisani da nas pobede, ali ja se nadam da ćemo samo overiti ovu pobedu u Jagodini koja je velika istorijska pobeda, kao što ste i svi mediji pisali ovih dana i velike euforije u gradu, veliki broj navijača će da dođe u subotu, svi smo spremni i jedva čekamo da istrčimo na teren. Tvoje porodice uz tebe, to smo videli u subotu posle utakmice, tu si u gradu stalno, kakve su reagovanja? Imam utisak, ti si igrao i u ono vreme kada je Pirot bio na nogama, kada smo igrali prvu ligu. Imaš li taj utisak da je ponovo Pirot iza vas? Jeste, igrao sam i one 2003. godine kada smo pobedili Železničar u Nišu, kada je isto bilo cela tribina, puna tribina, znači Piroćanaca, ali nekako ova utakmica u Jagodini koju smo odigrali u subotu je meni najdraža utakmica do sada u karijeri. Stvarno je velika pobeda, ja ne znam šta da kažem, samo da se zahvalim svim navijačima koji su došli u Jagodinu. To je pobeda za njih, za klub, za grad i stvarno je velika euforija, tako da ostaje nam, opet kažem, šta je jedan korak u subotu i ovom prilikom da iskoristim da pozovem sve ljubitelje fudbala u Pirotu da dođu u subotu, da nam daju podršku i da zajedno slavimo posle utakmice ulazak u dugo čekanu prvu ligu. Neka bude tako. Hvala.